Dobro jutro, Borivo, je tebi. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Kao što si rekao, ovoga jutra govorimo o školstvu. Školska godina je završena, đaci su na letnjem raspustu, odmaraju od školskih obaveza. Najboljim učenicima, odnosno onima koji su bili najuspešniji na republičkim takmičenjima, gradska uprava dodeljuje svake godine nagrade i danas će biti uručene nagrade najboljim učenicima u ovoj školskoj godini i o tome između ostalog razgovaram sa Milicom Golubović, pomoćnicom gradonačelnika. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko će nagrada danas biti dodeljeno i to su novčane nagrade? Koji iznos je u pitanju? Tako je, prvi put ove godine na inicijativu gradonačelnika Vladana Vasića organizovat ćemo prijem najboljim đacima, tačnije đacima koji su osvojile prva tri mesta na republičkim takmičenjima, ono što je u registru Ministarstva prosvete, njih je 55. Jako smo ponosni na njih i srećni što nam dolaze danas. A bit će novčane nagrade, tako da će deca moći da se časte toku leta u iznosu od 12, 10 i 8 hiljada, 12 hiljada za prvo mesto, 10 za drugo mesto i 8 hiljada za treće mesto. Imamo zaista mnogo uspešnih učenika. Mi smo i kroz naše informativne emisije informisali naše gledalce o njihovim uspesima i zaista smo i mi ponosni na njih i lepo je da ih nagradimo na ovakav način. Tako je, zaista gradska uprava se trudi svake godine da puno ulože u obrazovanje, sve pore obrazovanja, tačnije i u infrastrukturu, ali i u savršavanje stručnog kadra, tačnije nastavnika i naravno za odlazak dece na takmičenje se izdvaju značajna sredstva. U budžetu za 2018. godine je izdvojeno 2,5 miliona dinara, tako da su ona obezbeđena, imaju mogućnosti da idu da se takmiče, tu se podrazume prevoz, smeštaj, đaka, kao i neki džeparac koji mogu. Gradskog budžeta izdvojeno je 382 miliona za predškolstvo, osnovno i srednje obrazovanje. Na taj način pomažete izdvajanjima i njihovo kvalitetnije obrazovanje i na koje sve vrste pomoći i podrške oni mogu da računaju? Dakle, u budžetu grada je izdvojeno oko 190 miliona za osnovno i srednje obrazovanje i 197 miliona za predškolsku ustanovu Čekajova Zmaj. Prošle nedelje smo obišli vrtić Prvomajski Cvet, a sredstva koje se izdvajaju su značajna i trudimo se da pomožemo i svake godine uvodimo još neku meru. Dakle, imamo poznate mere koje se dugi niz godina već ostvaraju. To su pravo na besplatne udžbenike za treće dete korisnika socijalne pomoći i besplatnu užinu takođe za istu kategoriju dece. Imamo takođe i za prvake, za polazak u školu, jednokratnu novčanu pomoć u iznosu 10.000 za korisnike dečijeg dodatka. Gradska uprava pokušava i radi na tome da se obezbede i bolje uslovi za školstvo. Tako se sada u saradnji sa Vladom Republike Srbije rekonstruiše nekoliko škola u Pirotu. Između ostalog, to su škola 8. septembar, škola Dušan Radović, škola Mladost, a radit će se i u gimnaziji i u osnovnoj školi Sveti Sava. Kada možemo da očekujemo da počnu radovi u školi Sveti Sava i gimnaziji, pošto je to sledeće što je u planu? Zaista ima odličnu saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije. Već zadnje dve godine odlično sarađujemo sa njima. Samo bih vas ispravila, Dušan Radović, projekat je sa Ministarstvom privrede, 50% oni uložu, 50% grad Pirot za ovo igralište ispred, tačnije dvorište Dušana Radovića. Ostale škole koje ste pomenuli se finansiraju iz budžeta Vlade, ali grad Pirot je u saradnji sa njima u toku celog procesa i mi radimo na izradi projektne dokumentacije kao i na nadzoru kasnije. Evo i danas smo ispred škole Vukaračić, mogu da najavim da ćemo u narednih desetak dana raspisati javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije stare škole Vukaračić. Dakle, prelazimo već i da kažem na sanaciju ovog dela, što mislim da je zaista potrebno, tačnije na izradu projektne dokumentacije. Posle toga nadamo se da će biti i ovo radova. A što se tiče osnovne škole Sveti Sava, raspisana je javna nabavka. Otvaranje javne nabavke je u ponedeljak, tako da se nadam da ćemo u narednih desetak dana dobiti izvođača. Radovi i investicije čini mi se vredna više od 1,5 miliona evra. Tako je, procenjena vrednost je ta suma koju ste pomenuli, posle toga ćemo vidjeti kako ćemo proći na javni nabavak, ali se nadam da će u toku leta, možda se malo i produži rok, pošto smo već ušli, da kažem, u letni raspust, da se izvrši kompletna sanacija i adaptacija škole Sveti Sava. Pomenuli smo i gimnaziju, u toku je
da kažem, dorada projektne dokumentacije. Kao što znate, gimnazija je jako zahtevna u smislu da je pod zaštitom spomenika kulture, fasada, tačnije cijela škola je zaštićena, tako da su tu posebni uslovi, ali se nadamo da ćemo i tu imati potpisan ugovor sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima i radove. Završuju se radovi u školi 8. septembar. Tako, radovi u školi 8. septembar su završeni delimično prošle godine. Ove godine planiramo nastavak. Također je dorada projektne dokumentacije i tu očekujemo isto ponovno potpisivanje ugovora sa kancelarijom. I za školu Mladost ćemo raspisati ponovo javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije fiskulturne sale. Mislim da je to jako bitno budući da ova škola nije imala fiskulturnu salu. Već smo prošle nedelje vidjeli kako se odvijaju radovi u školi Dušan Radović. Rekli ste to je saradnja Ministarstva privrede i lokalne samouprave i ova škola dobit će novo dvorište. Tako je, ova škola zaista ima jedno veliko i lepo dvorište. Možda nije bilo korišćeno do sada kako treba, ali verujem da će sad mališani kad krenu 1. septembra biti oduševljeni. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Hvala vam. Borivo je, čuli ste, mnogo se radi, radi se u nekoliko škola u Pirotu i učenici će dobiti bolje uslove za obrazovanje i naravno za rad u školi. Toliko za ovo javljanje.